prevazišao, zašto bi se tome vraćao, sve se menja kada čuješ da ponavlja se euforija, možda nove klince zanima, priča o starim danima. Kriza srednjih godina, nikome nije potrebna. Postaje, stara slava dugo ne traje, da tvoja priča prazna je, jer tvoj cilj samo pažnje je. Sad samo rušiš ono sve, što stvorio si te.